Okej, okay, ajde, prekinite. Da li si bolje i da li ti je značila onolika podrška žirije na Litovisiji? Značilo mi je Miki, sve što mi je rekao, svaka kritika, sve što sam dobila, znači mi, mislim, to mi pričaju i ovdje u kući. Pa bila ti realno podrška od svih. Ali drugačija, kad mi kažu i kad je mama došla tu, znači mi ono, šta znam, znači mi bolje. Malo sam prehlađena sad pa zbog toga. Da, baš pa deluje da pričaš kroz nos. Baš me uhvatilo nešto, tako da... Ali znači ti ta podrška? Pa, najviše svako mi je... Znači. Najviše mi je značilo kad mi je mama došla, stvarno. Da. I kad mi je to rekla i Miki, kad me onako izgrdio. Mislim, još i ona reklamava mene tamo posle grdio, svašta, tako da... A u principu mi to govore i ovdje u kuće. Ali drugačije kad čuješ tako, eto. Znači... Dobro. Idemo dalje. Pitanje za Maju. Moram da ostanem, ćemo se svađati. Kako... Čekaj. Kako te... Nije za nas. Kaže ovako. Majo, kad krećeš da mašeš repom, mnogo su se ove opustile. Sve opustilo, ove sve. Znači, i sve ima. Pa, Bože, nisam očekivala ovo. Znaš kako, nisu mi inspirativni. A stvarno mi nisu inspirativni. Da ja vidim tu bar malo nekog ludila ili nečeg... Dobro, bili su ti malo Bora i Milica, zanimljivo. Ne, na što ću ti kažem. Stvarno, nemam ja ovdje nekog sebi sličnog ili... Nekog ko bi mogao da me bar malo onako zaintrigira. I da se družiš. Da, makar, nemam, da. Milane, nemam. Ja volim, ja sam objasnila, ja se ne palim na izgled, ne palim se na tu neku šuplju priču. Ja volim energiju, boleštinu, znaš, to nešto, to nema. To ovdje nema. Žao mi je što moram tako da kažem, ne želim da se niko pronađe uvređenim, ali ja stvarno verujem, pa znaš i sam kad odem na intervju šta pričam, mislim, oni ako stvarno misle da tu vidi, to se kod mene vidi, to uopšte ne postoji opcija da bih bilo šta uradila, tako da ovaj, jedino da ne znam šta, ono, ali sad što se ovoga tiče ovdje u kući, ne mogu, nisu mi inspirativni, veruj mi, da izbjegavam ovdje ljude i ono, najviše onda sedim se Đedovićem, Matorom, eventualno još tu par ljudi, jer ja ne mogu njihove teme, ne mogu, znaš, kad provolim da se druže zarad nečeg, onda mi se to zgadi, onako povraća mi se od tih priča i ovaj, da, rekla sam da ću da krenem oštro da ih komentarišem i stvarno hoću, ali sad tu da se ja guram, da, Bojana sam preskočila, Bojanu volim, ovaj, i još eto, par ljudi da ne napravim sad nekog, ovaj, da izostavim, ali negde ne vidim sebe tu. Nije mi to više to, nije mi gas. Meni treba gas neki. Znaš, ovaj, tako da... Šta je? Pa ne, majke mi, ovaj, ako se desi nešto desi, ali sad od ovog ovde... Pa jes. Šta da radi? Milane, to što su oni daje šta daš, ja ne... Znaš. Šta? Ja ne mogu. Tako, tako da mogu da očekuju... Ne, oni to namjerno ostavili. Mogu da očekuju, stvarno, da komentarišu mi neko surovo, realno, ne može mene ništa da poljulja. Ali sad ja tu nešto tek tako ne mogu. Hvala ti, Majo. Pitanje za Aneli. E, i Uroš moram da priznam. Rekla sam pre bih sa njim bila ovaj Uroš mali. A zezam se. Stanić. Zezam se. Stanić. Stanić. Dogovorili smo se ujutru da ćemo da probamo neke stvari koje nikad dobro nije jutro, probao. Dobro jutro, Milane. Dobro jutro. Pitanje za Aneli, kaže. Slušajte. Ajde, čujemo sad. Cijeli razgovor sa tvojom majkom je bio propraćen, kao i svaki drugi. Ponovo te... Ne, izvinjamo se. Puno pitanja se postavlja, a jedno od najčešćih je ko je Alen? Ha, samo sam čekala da, Milane, to pitanje. Ko je Alen? Alen je Alen.